nekog tvog velikog iskustva koje mnogi naši gledalci ne znaju. Ti si sjajan harmonikaš bio. Instrumentalista na harmonici. Instrumentalista na harmonici. Tačno. Ali evo, Milenko Stefanović, kolega tvoj se već predstavio. Nadam se da će da i sada nešto možda zajedno izvesti. Otvirat ćemo nešto zajedno. Milenko ostaje veran Geršvinu, ja se tom Geršvinu pridružujem, jer je Geršvin zaista sjajan i zaista udario ogroman pečat muzici 20. veka. Mi odabiremo za moj prvi nastup u Željoteci Geršvinov Porgy i Bessie, ono čuveno leto, letnje doba, idući u susret tom prekrasnom godišnjem dobu. Ja verujem da će vas i vaši studenti slušati, ali moram reći, dragi gledaoci, da su i Nikola Racko i Milenko Stefanović angažovani na fakultetskom poslu, pa evo prilike da čujete, za klaviron će biti jedan prodekan Fakulteta muzičke umetnosti, a na klarinetu je u stvari prorektor Univerziteta muzičkih umetnosti. Pa sada čujemo to Geršvina.